Dobar dan, ja sam Gorislav Papić. U emisiji Oko u protekle 3 nedelje gostovalo je 6 stranačkih lidera, a jedan, predsjednik radikala Vojislav Šešelj, odbio je gostovanje. Poslednjih dana kampanje gost Oka je predsjednik najveće partije Srpske napredne stranke, predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić. Dobar dan, gospodine Vučiću, dobrodošli u emisiju Oko RTS. Dobar dan vama, predsjednik vlade. Jesam još neko vreme, a ko zna koja je najveća stranka, to ćemo da vidimo u nedelju. Poslednjih dana kampanje danas sreli ste se sa bivšim nemačkim kancelarom Gerhardom Schröderom. Nemci Schrödera pamte kao čoveka koji je odustao od one Brandtove socijalne države Nemačke i napravio red ipak u javnim finansijama Nemačke. Jel biste vi voljeli da vas Srbi pamte kao čoveka koji ih je preveo iz socijalizma u kapitalizam? Ja mislim da kada prođe vreme, da li će to da bude sad ili u neko buduće vreme u kojem, ako se to tako kaže, vladate, dakle, onda će Srbi posle toga to umeti da cene. Srbi, mi kao građani Srbije nemamo nikada dovoljno respekta za svoje savremenike, ali protekom određenog vremena počinjemo da promišljamo i razmišljamo drugačije. Za mene je važno da uradimo ono što je najbolje za Srbiju. Schröder je čovjek koji je mnogo rizikovao, mnogo toga dobrog napravio za Nemačku. Izgubio izbore za 1%, ako se sećate, za samo 1%, ali je i danas veoma poštovan u celom svetu, dakle u celom svetu, od Sjedinjenih država do Rusije. Poštuju ga i Putin i Obama. I svi u Nemačkoj ga poštuju. Dakle, ne samo SPD-ovci, već i demohrišćani i svi upravo zbog reformi koje je proveo, teških reformi, bolnih reformi, ali je Nemačka zato danas najrazvijenija zemlja u Evropi. Gerhard je moj prijatelj, dobar prijatelj. Ovo je, ja mislim, 3. ili 4. put da je on u Srbiji. Od kada ga ja primam. Od njega sam naučio mnogo. Imao sam čast da čujem danas šta je sve izgovorio mladim preduzetnicima u Srbiji. Šta je rekao nama kako da i dalje postičemo preduzetnički duh u našoj zemlji. Od takvih ljudi uvijek možete mnogo da naučite. Ja sam srećan što sam imao priliku da od tako velikih i značajnih ljudi učim i da nešto toga pokušamo da primenimo u našoj zemlji. Što je dobro za našu zemlju, što je dobro za uspeh naše zemlje, što je dobro za rezultat naše zemlje, bez obzira na to što, kao što rekoh, Srbiji... Ono što se dobro desilo u našoj zemlji je prodaja Smederevske železare Kinezima. Kako ste ubedili, ko je ubedio, zbog čega su Kinezi rešili, zbog čega je ta velika kompanija Hestil rešila da pazari baš u Smederevu i da li je istina da je i David Cameron zvao tu kompaniju da dođe u Britaniju? Pa što se ovog posljednje tiče, ja to ne bih da komentarišem, ali mislim da nije neistina. I bilo bi logično da je to uradio. David Cameron je čovjek koji brine o svojoj zemlji i on ima problema sa tatom. Tata ima probleme. To je njihova najveća kompanija, dakle, čelika i njemu je to 15 do 20.000 zaposlenih i on brine i zna ko može to da uradi. Hestil to može, odnosno Habis to može da napravi kao najveća kineska kompanija. Mi smo uspeli, to je bio splet okolnosti, to je ona borba, to je priča o neodustajanju koju sam pokušao nekoliko puta da naglasim. Kada sam otišao prvi put u Kinu, u Tianjin, ako se sećate, i sad ljudi obično ne gledaju te sastanke, misle to su birokratske gluposti i tako da. To su važne stvari. Na svaki sastanak kad odem, spremim se i hoću nešto da izvučem za Srbiju, hoću nešto da dobijemo za Srbiju, da neku korist Srbije ima. Da to ne bude samo razmjena informacija o političkim pitanjima, nego da pre svega izvučemo ekonomsku korist. Ja sam ušao, bila neka velika prostorija i sad oni su tamo na 15 metara udaljenosti i sedi njih 20-30 iza Li Keqianga, kineskog premijera. Ja sam u jednom trenutku rekao, ja vas molim da sljedeći 16+1 forum održimo u Beogradu i ja neću da napustim ovu salu i Narodnu republiku Kinu dok mi vi to ne potvrdite. Jednom muku sale, kako da vam kažem, vidim našima neprijatno, njima neprijatno tišinu i svi ovako gledaju dole. I onda jednom u širok osmeh razvuka usne Li Keqiang, kineski premijer, i odjednom su svi počeli se smeju da tapšu i on je rekao, pogledaj koliki si, teško bi nam bilo da te izdržavamo ovde i idemo u Beograd. I onda smo mi u Beogradu razgovarali i on me pitao šta je to što je za vas najvažnije. Ja sam mu tad rekao, za nas je sve super. Most Mihajlo Pupin je divan. Pogledajte koliko ljudi sad ide tim najboljim našim autoputem što ga imamo, dakle od Pančeva, tom obilaznicom od Pančeva do Zemuna, dakle do Crnih Udovica, do naselja Galenika, dakle. Ali istovremeno sam mu rekao, za nas ne postoji ništa važnije na kugli zemaljskoj od železare. I onda sam išao 3. put u Kinu
i razgovarao sam sa predstavnicima HBIS-a i Hebei pokrajine. Yu Yong, pretpostavljamo, bit će uskoro i novi guverner Hebei pokrajine, dakle, a njegov zamenik bit će šef HBIS-a, dakle, onaj kojeg ste mogli ovde da vidite, tako da očekujemo dolazak Xi Jinpinga ovde u junu i mislim da tada se to završi. Kogoda bude na vlasti, to će bude ogroman uspeh. Kinezi su poznati kao neko ko planira dugoročno. Jel dolazak Kineza znači da neće nam se ponovo desiti US Steel, da smo dugoročno rešili problem Železare Smederevo? Ja mislim da da. Pa dobro, kad imate tržišnu ekonomiju nikada to ne možete sasvim da znate, ali mislim da da. Jer mislim da oni dolaze sa veoma ozbiljnim biznis planom. Ja sam se istrčao jedan put i počeo da pričam o nečemu o čemu nisam imao pravo da pričam. Dakle, umjesto da govorim o ugovoru, ja sam pričao o njihovim idejama i njihovom biznis planu. Dakle, oni, kad dođu ovde, oni naravno da neće želeti da prave samo, kako bismo mi to loše nazvali, sirovo železo, nego će gledati da naprave neke nove finalne proizvode. I uveren sam da će njihove investicije biti veoma značajne, velike, da će to značiti ozdravljenje. Jesu oni došli iz tržišnih ili iz političkih razloga ovde? Pa pre svega iz tržišnih. Oni žele preko Srbije ne samo srpsko tržište da zauzme ili regionalno tržište, već polako da ulaze u Evropu. Jer svi će morati njih da traže. Oni su kupili luku Pirej, najveću grčku luku. I to je još jedan od razloga. Da li Srbija može to da iskoristi? Da oni čini se kao da se pozicioniraju u istočnoj Evropi, odakle žele da... Posle ovoga sa kupovinom luke Pirej, potpuno je jasno da i kupovinom Železare Smederevo, potpuno je jasno da oni žele svoje snažnije pozicije u istočnoj Evropi i u celoj Evropi. Ali niko ne može, vrlo je teško izdržati njihovu konkurenciju. Zato cela ta priča o Briselu i tako dalje. Je istina da se Brisel bunio zbog kupovine Železare Smederevo? Pa videli ste da kada smo mi imali prvu posetu, da ste imali demonstracije u Briselu zbog kineskog upliva na evropsko tržište i da su došli direktori iz Košica i mnogi drugih na te demonstracije. Pa što priliči Bogu ne priliči volu, kako bi rekla stara latinska poslovica, što priliči Jupiteru ne priliči volu. Dakle, kad vam odgovara, kad nekima odgovara, ne pričam sad o Briselu, već pojedinim članicama, kad im odgovara tržište, onda je u redu, a kad tržište ne odgovara, onda ajde da ga zatvorimo, sačuvamo i odbranimo. Što se nas tiče, mi smo sa ovom kineskom kompanijom spremni na tržište da idemo i spremni u budućnosti da pobeđujemo na tom tržištu. Oni su, verovatno, ovaj prostor njima idealan za prilagođavanje još uvijek zahtevnom tržištu Zapadne Evrope. Hoće li to Srbija da iskoristi? Hoće li Srbija još nešto da proda Kinezima? Još nešto od ovih gorućih problema firmi s kojima ne znamo? Pokušavamo sve što možemo, Borislave. Sve što možemo pokušavamo. Imamo još ideja. Sa nama su obišli kompletan naš metalski sektor. Dakle, od Ikarbusa ja sam bio, ne zaboraviti, u Hajgeru, u njihovoj najvećoj fabrici autobusa. Mislim da je to jedna od najvećih fabrika u svetu. Dakle, do IMT-a, IMR-a, svih starih pogona, dakle, da vide šta je to što još može, petoletke, šta je to što još može da se iskoristi i gde bi još mogli da plasiraju svoje proizvode. Tako da ćemo sa njima ozbiljno da radimo i da pokušamo da podignemo naš rast BDP-a već sledeće godine na preko 3,5, a ne samo na 3%. Vama ostaje još 10, pod navodnim znacima, železara. Ako ostanete premijer, šta s njima? Imate li tu rešenje? Nije 10 železara, ali u pravu ste. Najmanje 10, odnosno 11 problematičnih, velikih, važnih preduzeća za nas. Najveći je RTB Bor i nećemo ostaviti radnike na cedilu, ali nećemo ni Bor da ostavimo bez rudnika i bez topionice. Ono gde vidim da imamo probleme, gde ćemo takođe da se borimo za rudare i u Despotovcu i u Baljevcu kod Raške, dakle, to je Resavica i to nam je, ako smijem da budem otvoren i iskren sa vama, po tom pitanju zaista veliki problem, jer teško je napraviti profitabilnom Resavicu, ali daćemo sve od sebe i pokušat ćemo i borit ćemo se zajedno sa tim ljudima. Znate, meni, kada sam dobio poruku Dragaša, našeg sindikalca iz FAP-a, divnog, dobrog čoveka, ima, moja šaka je velika, njegova je kolopata 2 puta veća nego moja, izgubi se moja šaka u njegovoj, a on vam kaže, ajde sad čestitam ti, mnogo sam radostan za Železaru, ajmo opet da se borimo, ajmo još jače da se borimo za FAP. Ja sam mu rekao, hoćemo. Borili smo se i gurali smo SIS-u po svaku cenu, nismo mogli se dogovorimo oko garancije za 25 miliona evra, jer ja nemam pravo da bacim 25 miliona evra, moram da imam garancije određene, a ne neko da uzme novac ili bilo što. Iako mislim da je odlična kompanija, čista kompanija, nije to izmišljena kompanija kao što smo nekada imali slučajeve i tako dalje, ali morate da imate odgovornost za taj novac. Borit ćemo se i pokušat ćemo da nađemo rešenja. Kao što su Kinezi samo mogli da kupe Železaru, tako i Rusi samo mogu da kupe Petrohemiju. Imali tu i čega, i kakvih naznaka?
Nisu samo Rusi. Ima još ko može. Oni koji su na putu i koji su trgovci gasom ili primarnim benzinom. Mogu i Mađari da kupe Azotaru, recimo. Mogu Mađari i Petrohemiju, ali Rusima je najlakše Petrohemiju, a recimo Mađarima Azotaru, na primjer. Šta kaže Orban na taj vaš primjer? Mislim da su zainteresovani. Mislim da su zainteresovani i da imaju jednog veoma važnog čoveka koji je zainteresovan za to. I dalje vam je žao što niste prodali Telekom? Jeste. Prosječan Srbin će da vam kaže kako mogu Norvežani da imaju Telenor u svom vlasništvu, da radi odlično, a Srbija ne može. Znate, opozicija je svojevremeno Pašiću govorila eto, nikada Gledsto ne bi rekao, pa im je on rekao, taman kakvi ste mi vi Englezi, takav sam i ja Gledstone. Sad bih ja vama odgovorio, dobro, prijatelju, ja Srbiju volim najviše, Srbin sam i Srbe ne moram da objašnjam nikome koliko volim, ali nemoj da se ljutite, nismo baš Norvežani. Tako da pustite to šta bismo mi radili kao Norvežani. Ja govorim nešto što se ljudima ne sviđa. I jedini dođemo u vašu emisiju pred izbornu tišinu da govorim ono što je realno, pošto sam slušao bajke i najpraznije i najbesmislenije priče ljudi koji su dolazili kod vas da govore. Ali potpuno su umanute priče. Nekad su mi mamili osmeh, nekad bih se onako brecnuo pa naljutio kad čujem glupost neku, onda sam počeo se smijem. U celoj kampanji niste čuli ni jednu ideju. Sem mržnje prema meni, uvreda, ružnih reči, ni jednu ideju. Znači, gde god odem, čujem neku ideju. Čujem od Fica pa uvedem vaučere za turizam. Čujem od Orbana pa ćete da vidite šta ćemo da uradimo sa određenim porezima, kako ćemo da ih smanjimo posle izbora, da bismo povećali posao. Orban ima vrlo zanimljive ekonomske ideje, ali neko od njih hoćete da prebacite u Srbiju? Jednu od njih, da. Jednu od njih, ne sve. Koju? Ja ne mogu sad da govorim da ne bi ljudi govorili da je to zbog izbora. Jednu od njih hoće biti olakšanje za ljude u jednoj oblasti. Dakle, hoću vam kažem da od svakoga nešto naučite. Da ja 2 meseca slušam da čujem jednu ideju. Ja ni jednu ideju nisam čuo. Slušam gluposti, treba da povećamo budžet za to i to. A odakle? Vi znate kad hoćete da povećate rashodnu stranu, morate da ponudite veće prihode. A gde su prihodi, to niko ne nudi. Svi znaju samo kao raspiku će da se ponašaju i kako će da troše pare. To zna i moje dete. Postavite mog Danila, tako potrošit će vam manje para i bit će bolje nego što su pola ovih lidera koji pričaju. Bar ne zna šta je sve to. A ovi znaju samo kako da proćerdaju sve. I nigde nisam čuo gde će prihode. A mi ćemo to i to, a prihoda nigde. A potrošit ćemo na poljoprivredu, a potrošit ćemo na kulturu, a potrošit ćemo na sport, a potrošit ćemo na sve. A kod nas sport, sve plaćeno, svim reprezentativcima sve isplaćeno, sve u dinar, sve dan pošto dobiju medalje i tako dalje. Stičemo, nadam se, prišlo sportu, samo jednu reč o budžetu. Procene su da bi Srbija sledeći budžet, onaj 2017. konačno mogla da ima ispod evropskog proseka. Jel će to biti kraj zapravo srpskog putovanja u Evropu ili početak? Ja mislim da je to početak našeg uspeha. I ove godine mislim da ćemo da imamo, ako to smem sada da vam kažem, gotovo dvostruko manji deficit od onog koji je dobar i koji smo predvideli zajedno sa MMF-om. Ja mislim da je veliki uspeh vlade koju sam vodio u tome što su ljudi počeli na ozbiljniji i odgovorniji način da razmišljaju. Zato što ljudi danas znaju da izbori nisu više ni kocka, ni igra, ni prazna priča, ni to ko je koga uvredio, ni kako sam se nasmejao što je neko nekoga opsovao. Već što ljudi znaju šta je budućnost. Super što si ti rekao, super što bi ti zaratio s tim, super što bi ti njemu izgovorio svašta. Ali od toga se ne jede leba. I od toga se ne dobija posao. Od onih stručnjaka što odu preteklas pa kažu, mislim DSS Dveri, ne znam kako se zovu, pa kažu ne treba nova fabrika, ne treba ti fabrika. Kaže to Violeti Ivanović koja ima 3 dece koja je dobila posao. Ako je izgubila pre toga od tvojih koalicijnih partnera, su sve firme uništene. Od Sloge, FOPE, Betonjerke, Ciglane, Delišesa do svega. Dakle, to su stvari koje ljudi moraju da razumeju. Dakle, ozbiljnost, odgovornost, namerno nismo. Mislite da nismo mogli da povećamo sad neke penzije ili platu i odno se pomogli smo. Ja nisam hteo. Neću da kupujem ničiju volju. Mislim da radom, napornim radom, marljivošću, ozbiljnošću, odgovornošću treba dobijete poverenje. Ako ne možete dobijete poverenje na to, bolje da ga ne dobijete. Da ga kupujem. To mi je kao kad kupujete ljubav. Što da kupujete ljubav? Ili je imate ili nemate. Besmisleno. To je sumanuto. Ja mislim da su izbori i da je politika suviše ozbiljna stvar. A neki se ponašaju kao da je 90. godina, nedostaju nam samo joge letači, a ti joge letači su bili mnogo ozbiljniji nego mnogi koji se danas kandiduju. Samo kad im čujete program. I kad vas sad pitam, vas da pitam kao ozbiljnog čovjeka, šta ste zapamtili iz ove kampanje, koja je to ideja, ne znate ni jednu. I ne znam je ni ja. Jer ni jednu nisam čuo. Vučić u Pederu je bio maksimalni domet njihovog uspeha u ovoj kampanji. Dakle, i to je sve. Pri čemu čak su i to slagali. Dakle, što naročito nije ni važno. Ali inventivnosti, razmišljanja, ozbiljnosti da kažu ovo je dobro, a ovo bi moglo bolje. Ma ne.
No, ništa ne valja. Ovom Jednom bar što u toj kampanji nije bilo izuzev retoričkih sukoba, zapravo ona bila mirna. Kampanja je bila veoma mirna, nikada manje incidenata. S naše strane nije bilo ni tih sukoba verbalnih. Nikoga nisam uvredio u celoj kampanji, je li tako? Je li tako, Gorislave? Izgleda nećete da odgovorite. Dobro, ja mislim da je ovo retorsko pitanje. Ne, nije, pitam vas stvarno, jesam li nekog uvredio u kampanji? Dobro, ne sjećam se. A ne sjećate se. Ja mislim da nisam. Gotovo da ih nisam ni pominjao. Ja sam slušao uvrede razne i mnoge su napade organizuju. Ma ne pominjem ih, samo govorimo o događajima. A ništa loše ne govorimo o njima. Ni o jednom ništa lično ne govorim nikada. Jedan kaže da mu smeta Ikea. Šešelju smeta Ikea. Pajtiću smeta Beograd na vodi. A videli ste, došao na biciklu da se provoza po Beogradu na vodi i može da se provoza. A ranije nije mogo da se provoza. Ranije ni tenkom nije mogo tamo da se provoza. Može samo pacovi i zmije da ga ujedaju. A sad sve lepo može. Ali im nešto smeta. Ovom smeta Teklas. Svima nešto smeta, a to je sve. Kao da smo mi nasledili neku Svilu i Kadifu. Kao da smo u MSK imali fabriku od 1000 pa sad imamo 530 zaposlenih. Ne. Bila zatvorena fabrika, sad radi. Bila je zatvorena železara. Katanac bio na železari, sad radi. Imali smo katanac u Mitrosu. Mitros danas radi. Penzioneri Mitrosa prekjuče sa Nedimovićem obišli 50 njihovih ljudi. Ne veruju kako danas Mitros izgleda. A neko je to morao da ugovori. To nije trajalo jedan dan. Vi pustite prilog pre godinu dana kad primim te ljude. Hoćete vi biti u Srbiji negdje običaj da svi naši političari koji su dolazili na vlast, dolazili su kao ekonomski liberali, kao ekonomski desničari, a sa vlasti su odlazili kao etatisti. Ili vi se polako pretvarate u etatistu jednog ekonomskog levičara koji otvara, odnosno podstiče otvaranje firmi po Srbiji? Podstičem otvaranje firmi zato što podstičem preduzetnički duh. Zato što naši ljudi kada uđu u privatnu firmu, oni vide šta je posao, nauče šta je posao, nauče šta je odgovornost, nauče šta je ozbiljnost, nauče šta je rad. Podstičem rad, podstičem marljivost. Ne mogu da podnesem da ustajete u 11-12 sati pre podne, ja to jednostavno ne mogu da podnesem. Ja sam promenio radno vreme u vladi, još mi niko nije oprostio to što sam rekao da se radi od 7:30. I šta ja tu da radim? To tako ide. Tako da, ako ste mislili da ću se udvaram nekome danas, zato što je danas izborna tišina ili ne, ja neću da se udvaram nikome. Ja mislim da je za Srbiju veoma važno da ljudi razumeju i zato se ne plašim nikoga. Zato se ne plašim ni njihovog ujedinjavanja. Zato kažem da neću nikakve ni kompromise da pravim sa tim ljudima koji su za prošlost. Već samo gledam šta je to što možemo da uradimo u budućnosti. Ako vam ja kažem, a vi to ne sumnjate u to ili vam je jasno da je to tačno, da ćemo mi dogodine da imamo preko 3 rast, pa onda vi znate da je Srbija na izvanrednom putu. Onda je vama jasno, to znači povećanje plata i penzija, onda je to vama potpuno jasno, to znači bolji životni standard koji nas ubrzano približava Evropskoj uniji, jer ćemo trostruko većom stopom da idemo brže od Evropske unije napred. Oni ne mogu da više prate našu stopu razvoja. Mnogo smo mi zaostali. Toliko razvijeni da im je... Tako je da im njima mnogo teže. I mnogo smo mi zaostali da je nama mnogo lakše. Neki su i zaostali od nas, pa im je još lakše. Ali ćemo mi ubrzanom stopom i dinamičkim rastom uspjeti da stižemo. Plašite li se, samo jedno pitanje iz ekonomije, pa idemo na druge teme. Plašite li se da Srbija, mada to ovog trenutka verovatno deluje kao dobra opcija, da Srbija posle tog nekog perioda brzog, dinamičnog rasta uđe u onu, kako to ekonomisti nazivaju, klopku srednje razvijenosti, gde je zapravo visoka zaposlenost, ali da je suštinski nizak standard i niske plate? Mi smo nasledili, kada sam ušao u vladu, bilo je 26% nezaposlenosti. Danas je 17,9%. Naše je da probamo da spustimo to na evropski prosek od oko 11%, između 10,5% i 11%, a onda kada to spustimo, onda možemo da razmišljamo o tome. Jer kada imate 2 člana porodice zaposlene, onda je mnogo lakše, pa iako su vam nešto niže plate, nego kada imate jednog zaposlenog, iako mu je viša plata. Dakle, iz mnogo razloga je to mnogo lakše. Ali ja mislim da Srbija ima ogromne šanse. Danas sam razgovarao sa Gerhardom Schröderom i o tome. Vi imate velike danas digital eko-hubove, digital sisteme, IT centre u Berlinu, fintech centar u Londonu, u Cirihu, Tel Avivu. Tamo nešto nedostaje na pola puta. To je idealno za Beograd. I u to bismo mogli da uložimo, da zajedno sa Ernst Youngom radimo na tome, da uložimo veliki novac i da to postanemo. Dakle, istovremeno da idemo u brzu modernizaciju, ali da se ne libimo da reindustrializujemo našu zemlju i da uzimamo sve što možemo onima iz regiona koji su nekada uzimali nama iz automotive industrije i tako dalje. Sa sve to dolazi u Srbiju, polako ali sigurno, i sve ćemo da im uzmemo. Uopšte se ne libim i to je naš posao, to je moj posao. Ja sam za to plaćen, ja sam za to odgovoran, ja sam najponosniji čovek na svetu što sam ovo vreme mogao da budem predsjednik vlade, da radim posao
za zemlju, u interesu zemlje koju jedinu volim na svetu i ne postoji ništa Šredera, više što na on će, svetu pored volim. onoga što sam rekao na početku, u Nemačkoj biti zapamćeni po tome što je, pogotovo posle Kola i njegove atlantističke ili pro-NATO politike, okrenuo zemlju prema Rusiji koliko god je to moguće za državu u kojoj se još uvijek nalazi američka vojska. Šredar je čovjek koji je otvoren, širokih shvatanja. Ja vas pitam sad za vas. Neki kažu, recimo, Foreign Policy piše da ste čovjek koji smanjuje ruski uticaj u Srbiji. Ili ste sličan Šrederu, odnosno okrećete Rusiju koliko Srbija može u ovom trenutku. Borislav, vodim računa o Srbiji. Vodim računa o Srbiji. I moja ćerka ide u rusku školu već 9. ili 10. godinu. Jel biste, izvinite što vas prekinem, jel biste danas upisali ćerku u rusku školu? Uvek. Mislim da je stekla izvanredno obrazovanje. Mislim da perfektno govori 2 jezika, apsolutno kao maternji, dakle, ruski i engleski. Mislim da nemački sve bolje govori. Nije da se hvalim kao otac, ali moj sin je mnogo dobar i veoma emotivan, ali on je običan kao ja, čovek, ništa posebno. A Milica je nešto posebno. Ona je i bit će nešto posebno. Dakle, to nije lako pronaći. I trudim se čak da budem objektivan, iako da mi oproste svi gledaoci, sasvim sigurno nisam. Ali to nema veze sa tim. Da vas sa čerke vratim na zemlju koju ste nekad nazivali majkom, odnosno majčicom Rusijom. Ili koju su Srbi inače nazivali tako. Da. Pa za mene je Srbija i majka i najvažnija zemlja. Srbija se nalazi na evropskom putu i Srbija želi najbolje odnose sa Ruskom federacijom. I to je naša politika od koje nisam odstupio ni za jotu. Nigde, ni pred kim i nikada. I mislim da smo se držali čestito, ozbiljno i odgovorno, da smo pokazali da smo ruski prijatelji u teškim trenucima po Rusiju. Mislim da smo jedina evropska zemlja koja im nikakvu vrstu sankcija nije uvela. Ali također smatram da dobro znam šta Srbija mora da radi i gde mora da ide i kom društvu da pripada i kakve ekonomske reforme da provodi i šta je to što mora da učini. A kakve ove promjene koje se dešavaju u Evropi mogu da imaju posljedice po Srbiju? U junu je moguć Brexit. Srbija će da jača. Ne radujem se Brexitu, ali to je unutrašnje pitanje za Britance. Ali... A u slučaju, samo izvinite, Angela Merkel se nalazi možda u najslabijoj poziciji u poslednjih 10 godina. Vi ste negde odnosno vezali ste Srbiju za najmoćniju zemlju koju je predvodila Angela Merkel. U slučaju slabljenja, u slučaju pada sa vlasti Angele Merkel sljedećeg septembra na izborima, kako bi to posljedice ostavilo po Srbiju? Ne mislim da bi po Srbiji ostavilo loše posljedice, a i da padne sa vlasti i da bude na vlasti, ja ću uvek o Angeli Merkel da govorim sve najbolje. A ne zaboravite, nemojte da kao svaki put mi Srbi što zaboravimo preko noći kad nam neko učini nešto dobro, a mnogo dugo pamtimo ako nam neko učini nešto loše. Ne zaboravite kad je Hrvatska uvela sankcije protiv nas za kamione one. Mi to nikada ne bismo završili da nije bila Angela Merkel. Nemojte da zaboravljate da nam je u nekoliko navrata pomogla, da je došlo u vreme kada je bila ona rezolucija u Savjetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i ona relaksirala našu poziciju, iako je bila podržala tu rezoluciju. Dakle, u potpunosti na mnogo mesta pomagala. Ona se bavila Balkanom, ona nam pomagala oko infrastrukturnih projekata. Ja nikada neću da zaboravim njenu ulogu. Zahvaljujući Angeli Merkel, Evropa danas postoji. Postoji da dođe političarka ili političar u Nemačkoj koji neće imati razumevanja za ovaj region ili za Srbiju? Ja mislim da ćete teško naći nekoga ko će da ima toliko razumevanja kao što ga ima Angela Merkel i kao što ima Gerhard Schröder. Ja znam sve nemačke političare, kao što znate. Mislim da ne postoji ni jedan kog ne poznajem sa kojim nisam bio na ručku, večeri ili na sastanku i tako dalje. Od bilo koga da je važan iz CDU-a, CSU-a, ja sam bio, ne zaboravite, i sa Seehoferom u Bayernu, u Minhenu, dakle u Bavariji u Minhenu, bio sam i sa Krečmanom u Stuttgartu, u Baden-Württembergu, bio sam i u Hessenu kod zamenika Angelinog, dakle, kod svih njih sam bio, kod svih u Bundestagu, na sve strane. Ja mislim da ljudi samo moraju da budu malo objektivni i nekada da pokažemo neko poštovanje, a ne samo da ugovaramo i da imamo loše vesti. Jel se i dalje plašite, odnosno smatrate da je desna, kako ste govorili, opcija koja je desna u političkom smislu i ekonomski vrlo teško orijentisana opcija, jel se i dalje plašite najviše takve opcije u Srbiji? Gorislave, ko da vam je neko rekao da ništa ne pričamo o izborima, nego da samo govorimo o premijerskom poslu, što je meni u redu. I u pravu ste, to je moja dužnost, čak i na dan izborne tišine. Ali prešli smo izbore. Da govorim, da,
Biće celih 5 minuta. Evo samo da još dok večeras ne budete dali 6 protiv 1. Dakle. Evo samo jedno pitanje. Da li u slučaju da desnica ojača na ovim izborima, da li biste, ako naravno dobijete podršku naroda i ponovo budete premijer, da li će to negde vama da odgovara da možete prema zapadu da igrate igru koju igra Viktor Orban recimo sa Jobikom? Da jedina alternativa vašoj vlasti bude evrofobne ili evroskeptične partije? Naslušao sam se takvih gluposti. Inače sam te analize čitao razne. Te su analize pisali oni isti koji su rekli da sam propao još pre godinu dana, ako se sećate. A uvek sve znaju. Samo se sve ispostavio da je bilo neistine kada dođe do toga. Dakle, to je potpuno besmisleno. Želim ljudima da kažem u Srbiji da glas za te političke stranke. Ja razumem ljude koji glasaju za njih. Razumem ih zato što ljudi žele više ponosa. Ljudi žele više nacionalnog dostojanstva. Samo ljudi moraju da imaju jednu stvar u vidu. Sutra zbog toga što vam se učinilo da u parlamentu vam je potreba neko ko će da ima takav glas. Nećete imati ni jedan posao više, imaćete lošu atmosferu u parlamentu, lošu atmosferu u društvu, imaćete... Srbija će ponovo da bude, kad god nekome bude odgovaralo, evropski gubovac na kojeg će da upere prstom, što sve do danas nisu mogli. U tom slučaju ćemo da imamo velike pritiske i pomeranje celog klatna na desno. To je ono što je najlošije. Od svega ovoga što sam ispričao, to je ono što je najlošije. Onda parlament treba da odslikava stvarnu sliku Srbije. Pa, ko sad o tome govori? Stvarno se ja pokušam ljude da ubedim da to ne urade na izborima. Ne mislim da jurim čekićem nekoga po Srbiji ako to bude uradio na izborima. Pokušavam da objasnim ljudima da ne glasaju na takav način. Pokušavam da zamolim ljude da glasaju za budućnost, a ne za prošlost. Jer to nam samo donosi nedaće i probleme. To nam samo donosi muke, to nam ne donosi ni jedno rešenje. Šta će da nam reši? To, super, nemamo Ikeu, ajde da ukinemo Ikeu. Super, ajde Kolindu da opsujemo. Bravo, strašno ste stvar napravili. Šta je treće što ćemo da uradimo? Šta je to što nemamo u ovom trenutku? Svaku vrstu ponosa imamo. Odbranili smo zemlju u Jedinim nacijama, odbranili smo zemlju u UNESCO-u, odbranili smo zemlju kada su nam uvodili sankcije. Sve smo uspeli to da uradimo. Obeležavamo dane NATO agresije, obeležavamo Jasenovac, sve ono što nikada nije bilo obeležavano na takav način. Šta je problem? Šta to nedostaje nazad nama? Nemojte da oprobavate mišiće. To je moja poruka građanima Srbije. Nemojte da oprobavamo mišiće, dajte da jačamo ekonomiju, dajte da jačamo privredu. Neću sa tim da se saglasim. Neću sa tim da se saglasim zato što znam koliko je to loše za našu zemlju. Zato što to znam kao neko ko isplaćuje 2,5 miliona plata i penzija na mesečnom nivou. Pa i vi ovde, znate, dobijate sad pretplatu, pa dobijete to i to, ali uvek je vlada, jel možemo za ovaj projekat, jel možemo za onaj projekat. Pa treba ovi šminkeri da dobiju platu, treba kamermani da dobiju platu, nadam se malo veću. Dakle, za to neko mora da brine. Za to moramo da privlačimo investitore. Pa ćete da im kažete nećemo u Evropu, ali mi bismo vaše pare. Nećemo u Evropsku uniju, ali ćemo vaše pare. Pa šta su oni idioti? Pa koga lažete? Koga varate? Koga varate u Srbiji? Koga varate? To je čist odlazak bukvalno u ambis, kako sam danas napisao u novostima. Bukvalno odlazak u ambis. Potpuno nepotreban u trenutku kad smo na ovakvom putu, nedvosmislenom. Kada to vi znate, ne možete da mi kažete da nije tačno. Kada vidite da MMF to potvrđuje, Svetska banka, svi, EBRD prekjuče, svi. Tražite podršku za, kako kažete, snažnu vladu. Tako je, za jaku vladu, zato što slaba vlada ne može... Očekujete li ekonomske, spoljnopolitičke, kakve? Pa pre svega spoljnopolitičke, nema nikakve sumnje. Treba nam jaka vlada da bismo mogli da štitimo naše interese i na Kosovu, da bismo mogli da štitimo Republiku Srpsku. Treba nam jaka vlada da bismo mogli da sačuvamo stabilnost. Ako nemate to, oni će svaki put da izvuku nekoga koji će da me opsuje ili da kaže nešto ili da organizuje negde nešto, a oni će kažu, vidiš, ako to budeš još jednom uradio, imaćeš ovo. A pogledajte šta su radili u ovoj kampanji. Ja sam morao da odgovaram na pitanja kako su moji otac i majka pre 30 i 40 godina nešto stekli. Hoćete vi da odgovarate, Gorislave, nekome na takva pitanja i da li biste? Jeste čuli da se to nekada nekome desilo? Hoćete da vam kažem zašto je to? Zato što se to radilo i sa nekim drugim liderima koji su bili nedovoljno poslušni, neću da kažem neposlušni. Na koga mislite sad? Imate razne lidere u okruženju sa kojima su to na takav način radili. Oni su se iznenadili što sam ja prihvatio da na sve to odgovaram. Što znam da sam čist kao suza. Što znam da za razliku od mnogih sam, neću da kažem od svih, pošten, odgovoran i što ne mogu dinar da mi nađu nigde. Što mi nijedan tajkun nije doneo nikada nijedan dinar. Da želite snažnu vladu, ili to znači da ćete ponovo, čak i ako sami budete imali većinu, pozvati još neke druge stranke u vladu? Ja uvijek tražim širi front. Meni ne treba vlast radi vlasti. Meni treba da imamo mogućnost da provodimo reforme, da uradimo nešto za narod, da uradimo nešto za ljude. Da Srbija nastavi tako da se razvija Srbija. Vi danas ne brinete o bankrotstvu. Nemate tu temu. Skinuta vam je ta tema sa dnevnog reda.
Ajmo konkretno. Samo što to brzo zaboravimo. Ajmo konkretno. Odnosi vaši sa Ivicom Dačićem još od onih izbora u Beogradu 2008. su tenzični i čini se da se ta tenzija sad vratila baš u ovoj izbornoj kampanji. Čak je politika zaključila da ste vi precrtali, kako oni kažu, Ivicu Dačića i da sigurno nećete sa socijalistima formirati vlast. Ja nemam nikakve tenzične odnose sa bilo kim. I ni o kome nisam izgovorio ni jednu ružnu reč. Sve najgore mislim o politici i Pajtića i Šešelja i Dveri i ne znam koga, sve najgore mislim o tim Tadića, Čede i Čanka? Sve isto. Dakle, ali nikada me niste čuli da sam jednu ružnu reč rekao tim ljudima, ali tako? Nikada. Možete li ih pozvati? Od kada sam predsjednik vlade, naravno. Možemo li zamisliti da ih pozovete u vladu? Sačekajte. Što se Dačića tiče, sa njim sam formirao prvo jednu vladu, pa zatim drugu vladu. I to kad nije bilo obaveze i nije bilo potrebe da oni ulaze u vladu, matematičke potrebe. Ja sam smatrao postoji politička potreba da bi Srbija bila snažnija. Ja mislim da je vlada dobro radila. Nemam šta na to da kažem. Da li sam očekivao da oni krenu sa ličnim uvredama? Nisam, a da smatram da to ničem nisam zaslužio. Šta da radim? Moje je da izdržim. Moje je da oni vređaju, a da ja, kako sam sinoć video u Kragujevcu, jedan divan transparent iz Pomoravlja, ko tebe kamenom, ti njega pobedom. Ja nemam ništa protiv što oni mene toliko vređaju i za mene bi bilo opasno su oni iznali nekakav drugačiji plan, nekakav ozbiljniji program. To nisam čuo ni od koga. A to što će da me vređaju... Ako pobedite, hoćete pozvati socijalista u vladu? Ne bih o tome danas govorio. Ne bih da to utiče na izbornu volju naroda. Ja mislim da je veoma važno da ljudi znaju... Ima li još stranaka koje biste pozvali u vladu ako idu na izbore sad? Ima mnogo. Izuzev, recimo, partije Mađara i Ištvana Pastora. Ja pre svega govorim, podrazumeva se partija Mađara i Ištvana Pastora, ali ja bih želeo da sarađujem pre svega sa ljudima, a ne sa partijama. Ja kad razmišljam o stranci koju vodim, razmišljam o ljudima, a ne o partiji. Mene zanimaju ljudi, a ne stranke. Aristotel je govorio da treba, kad se pravi vlast, da se uzimaju ljudi koji ne teže funkcijama, a izbjegavati one ljude koji se bore za te funkcije. Hoćete li vi ovoga puta pronaći ljude koji ne teže funkcijama? To je veoma teško, a daću sve od sebe da to bude tako. U jednom timu morate da imate i odbrambeni red i sredinu i one koji kvare igru protivniku, što vi dobro znate iz fudbala, i one koji daju golove. Tako da nije lako sastaviti dobar tim, ali ćemo imati značajnih izmena i u vladi i... Hoće li biti nekih novih Lazara Krstića, nekih novih Vujovića iz inostranstva? Da li će biti novih imena? Biće. Hoće li biti nekih novih ljudi poput Tasovca koje niko nije očekivao u vladi? Da li će biti ljudi koje ne očekujete? Da, biće. Ukoliko dobijemo poverenje naroda. Ako neki drugi dobiju poverenje naroda, dobit će moje čestitke odmah i svu vrstu podrške. Da li će biti neke stranke u vladi koju ne očekujemo? Pa to moramo da vidimo kako će izbori da se završe. Ali ono što je... Ja sam uveren da vi već u glavi imate svoj kabinet, imate ljude koje planirate da pozovete. Šta možete tu da otkriti? To bi bilo pogrešno. Gorislave, to bi značilo da sam pričao o zecu na ražnju i pričao kako ga pečem dobro, a zec i dalje šumi. Kakav je rezultat očekujete na ovim izborima i da li mislite da će taj rezultat biti drugačiji na, recimo, pokrajinskom nivou od ovog republičkog? I naravno, govorimo o rezultatima u većim gradovima, Novom Sadu i Beogradu. Ne mislim da će rezultati da budu mnogo drugačiji, ali da samo kažem jednu stvar. Nemam nikakvu sumnju da ukoliko budu imali jedan glas više, da će se ujediniti protiv mene. Reću vam i zašto. To odgovara različitim tajkunima i političarima koji bi ponovo da dobiju nezarađeni novac kako su ga dobijali ranije. Dakle, pozove tajkun političara i kaže pozovi predsjednika izvršnog odbora banke da mi da 20 miliona, kolaterale naravno nemamo, garancije nikakve nemamo, ovaj ga pozove, tajkun, uspešni biznismen, kako bi oni govorili, uzme te pare, da 3-4 miliona političaru i tako su završili, a građani plate to sa po 500 miliona evra na kraju godine za svaku banku. Dakle, tako nam je sistem funkcionisao. Što bi ti ljudi bili na mojoj strani kad to više ne mogu da rade? Što bi jedni i drugi bili na mojoj strani? Zato postoji tolika patološka mržnja koju ne mogu uopšte da sakriju. I zato sam ponosan na činjenicu što ja takve uopšte ne mrzim. Što je moje da radim posao, da gledam Srbiju i da gledam u budućnost, a oni neka mrze, to je samo njima problem. Postoji drugi deo ljudi koji žele slabu vladu, to su ljudi iz regiona koji bi želeli da ukazuju baš na te o kojima ste govorili. Pogledajte ih kakvi su. To su ti Srbi, nisu to oni pristojni i uglađeni, nego su to, one znate, parija evropska i gledajte kako da ih otkačimo što je moguće pre. Dakle, to su stvari koje ljudi u Srbiji moraju da razmišljaju. Ja ću još jedan put da ponovim. Dakle, izbori nisu kocka.
Izbori nisu igra. Izbori nisu lutrija. Izbori nisu izbori za parlament u kojem će neko lepo ili ružno da govori. Izbori su vaš odnos prema budućnosti Srbije. Da li i kako vidite tu budućnost Srbije? A ne da li vam je neko to lepo saopštio i koliko je glasan bio u toku izborne kampanje. Ja nisam nikoga uvredio i neću. Ponosan na pristojnu, čistu, najčistiju kampanju koja je vođena u poslednjih 25 godina. Nikada se ni jedan šef, da kažem, neke vladajuće partije nije na takav način odnosio prema svojim političkim protivnicima kao mi u ovoj izbornoj kampanji. Nikada manje incidenata nismo imali bez i jedne teške telesne povrede sa jednom lakom telesnom povredom. Pa slušajte, to treba da bude i normalno da se tako ponašamo. Super. Samo 2011. kad se niste setili da to kažete, imali smo u jednom danu 23 incidenta u lokalnim izborima u Voždovcu i imali smo, šta smo imali, 6 teških telesnih povreda. Kao što tada se niko nije setio... Nije valjda da tako pamtite ove prve izbore na kojima je Srpska napredna stranka pobedila? Pa vidite, zato i pamtim. Zato što se sećam kako je to izgledalo. Kao što se sećam i 2010. kada smo imali najnižu ocenu za medijske slobode, to nigde niste mogli da pročitate, pa čak ni na javnom servisu da čujete. A kada smo popravili za 7% svoju poziciju i kada smo ispred ostalih u regionu po medijskim slobodama, onda to nekako tiho, s mukom izgovarate, zato što i sami ne želite da verujete u to, jer to ne odgovara vašem viđenju stvari. Slažete se da te medijske slobode trebaju da budu još veće i još bolje? Ma slažem se ja, nego znate, ja samo hoću da vam kažem šta je istina. A vi onda pričajte o slobodama šta god hoćete, samo kažete istinu. A koliko je vama teško da pročitate istinu ili nekim drugima, to je vaš problem. Ali nemoj da time stradaju argumenti i da strada istina. Dakle, mene ne interesuje šta ćete vi da pričate na nekom drugom mestu i da li sve mora da se saglasi sa nekim političkim protivnicima, pa ako se slaže, onda je to u redu, ako se ne slaže, onda nije u redu. Ja ćutim na mnoge stvari koje mi se ne dopadaju, pa šta da radim? Neko drugi misli tako i neko misli drugačije. Više puta ste u ovom razgovoru iskoristili sportske metafore. Da li je ovaj veliki uspeh košarkaškog kluba Crvena zvezda, ulazak među 8 najboljih u Evropi, dokaz da se, bez obzira na sve zloupotrebe i mahinacije, isplati ulagati u vrhunski sport? Uvek se u Srbiji isplati ulagati u sport i ja ono što želim da kažem... Naravno, mislio sam na državno ulaganje. Država je mnogo pomogla KK Crvena zvezda, kao što je mnogo pomogla i KK Partizan. Mnogo pomogla. Mnogo. I nikad ne znam, ali evo sad to je ispalo u redu i opravdano, ali bih voleo da se to ne dešava u budućnosti. Voleo bih da to neko ima snage da privatizuje te klubove. Ali da to neko stvarno uradi. A ne da to bude situacija, super nam je dok uzimamo pare od države i glumit ćemo da smo mnogo uspešni. To onda odlazi u drugu krajnost i nema previše smisla. Tako da, prosto, ja mislim da i po tom pitanju, kao i po mnogim drugim pitanjima, moramo da budemo otvoreniji i hrabriji, a ne da se ulizujemo i da dvoravamo bilo kome. Ako dobijete podršku, ako formirate vladu, hoće li biti izbora naredne 4 godine? Navikli smo na neku vrstu redovnih, vanrednih izbora. I kakva će Srbija da bude 2020. godine kad istekne mandat toj novoj vladi koja će uskoro biti formirana? Ako bi smo dobili podršku naroda, imali bismo zaista dinamični rast i ove i naredne 4 godine. Nijedne godine ne bismo bili u recesiji, pogotovo ne u onakvoj kako smo bili 2009. sa minus 3,6%, što je bila katastrofa za našu zemlju. Dakle, radili bismo vredno, radili bismo marljivo. I ako mi dozvolite da iskoristim priliku i da kažem ljudima u Srbiji, ako se približavamo kraju, dakle, emisije, se zahvalim ljudima na velikoj podršci, na velikoj ljubavi i poštovanju. Da im se zahvalim na tome što su trpeli i strpeli sve moguće neistine, brutalne laži, jer ova je kampanja za mene lično bila veoma teška. Svi su bili bukvalno protiv jednog čoveka, pomalo se iživljavali. Nadam se da sam odbranio ponos i čast ljudi u Srbiji poštenom, fair i čestitom kampanjom i verujem da čestitošću, ozbiljnošću i odgovornošću možemo da pobedimo u nedelju. Ako to ne bude tako, čestitaću našim političkim protivnicima. Ako to bude tako, radit ćemo vredno, marljivo, borit ćemo se za svakog građanina Srbije i bit ćemo uspešni. I uveren sam da će u budućnosti uvek da se dogodi to da Srbija pobeđuje. Neće biti izbora 4 godine. Srbija će 2020. biti bolja zemlja nego danas? Pa nesumnjivo. Ako čujete da idete sa ovakvim rastom BDP-a, sa uređenim javnim finansijama, onda vam je jasno da će ta zemlja da izgleda mnogo drugačije, sa mnogo višim platama i penzijama, uređenijom infrastrukturom, a ja mislim da ste i sami svesni da niko toliko kilometara ni autoputeva, ni puteva, mislim da 300. most smo uradili prekjuče, dakle,
nije napravio kao što smo mi uradili u prethodne 2 godine. I mislim sa tim da nastavimo. Gospodine Vučiću, hvala vam što ste govorili za emisiju Oko Radio Televizije Srbije. Hvala vama i želim vam da Srbija pobeđuje. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Prijatno večer.